Adela mi je rekla da to može trajati 3 dana, da sam ja bila u šoku, ali to očigledno nije bilo, a zašto, sledim nastavku. Zdravo radite, dobrodošli u još jedan novi video. Kao što sam već obećala, vrlo brzo je usledio video opet vezan za porođaj, ali o nekom mom ličnom iskustvu i cijelom danu kako je protekao. Nažalost, ja nemam sad nekih previše videa iz same bolnice i ne smatram da ću da želim time da vas opterećujem, ali eto, ispričat vam svoje lično iskustvo, konkretno vezano za taj dan, 19. februar. Ono što već verovatno znate, ako ste pogledali prethodni video, znači meni je probitno predviđeni termin porođaja bio 10. februar, iskreno malo me već hladila frka momenta kada je trebalo da se taj termin približi, kako verujem da je i mnoge majke koje su prvorotke, odnosno čeka ih taj prvi porođaj. U startu sam ja rešila da moj porođaj bude prirodni, iako sam ranije kao devojka se dvoumila da li bolje carski ili prirodni, da sam pratila iskustva drugih žena i verujem da se većina žena danas više odlučuje za carski rez kako bi izbjegla kontrakcije i sav taj bol kroz koju jedna žena mora da prođe, jer mislim da je previše počela se teoretiše i da se dubi na glavi vezano za sam porođaj i za sve ono što jedna žena prođe i nažalost sve sam situacije u našim zemljama da nisu baš najzavidnijem nivou. Iz tog razloga opet kažem da se sve više ljudi odlučuje za porođaj u privatnoj klinici, odnosno carskim rezom, nažalost, iz naravno slučajeva u kojima je to neophodno, ali eto, da skratim priču, ja sam se ipak odlučila za prirodni porođaj, nekako spontano, iskreno da budem, nisam previše nešto razmišljala, ali kako se taj dan približavao, u meni se prosto stvarala neka vrsta treme, od više neke neizvesnosti što to sve mene čeka i od neke nesigurnosti koliko sam ja spremna da istrpim što se tiče bola, prosto kakvo je moje telo, jer ja, hvala Bogu, ranije stvarno nisam imala nekih većih problema koje su bile praćene nekim bolom ili ostankom u bolnici i slično. Dobra stvar je što sam ja par dana pre nego da se konkretno moj porođaj desi odlazila redovno na kontrole, dakle sve vezano za bebu i za mene je bilo u savršenom redu, tako da smo čekali na neki način da dođe do tog prirodnog porođaja. Kako je taj 10. februar prošao, tako sam ja već bila u nekim razmišljanjima, ok, više ne razmišljamo o porođaju, samo da se što pre desi, da ne dođe nekih komplikacija, jer kako se više odmakli od tog konkretno predviđenog termina, to su veće šanse da ja moram da idem na indukciju, ne da je baš se nešto iskomplikuje, moram na carski rez, porađanje vakumom i slično, tako da više me nije toliko brinulo kako će proći na porođaju, već stvarno da sve bude u redu. Ja sam odlazila, opet kažem, na redovnoj kontroli svaka 2 dana. Jedna od tih kontrola desila se baš u bolnici u kojoj je trebala se porodim, pa tako da sam imala neku predstavu gde ću se ja uputiti kada bude krenuo porođaj. Ono što je meni malo bilo komplikovanije, to što smo mi u Minhenu sami, dakle nije niko tu naš, imamo par prijatelja, ali koji su naravno bili spremni da pomogu ukoliko dođe do momenta porođaja, suprug nije tu, ali s druge strane ja sam osoba koja ne voli nešto pretjerano se oslanjati na drugi ljudi, pa iz tog razloga sam neko žela da mi si budemo onako kod kuće kada porođaj krene, pritom nisam znala da će pući vodenjak, da će krenuti kontrakcije, svesna sam da to traje duže vrijeme, nešto ćete naučiti tek kroz trudnoću, ako pre toga to niste znali iskustvom vam bliskih ljudi ili prosto nekim učenjem. Ali elem, već se približavao taj 10. dan koliko se dozvoljava da se prekorači termin, dakle neki 10 dana se toleriše da vam prosto termin nije ispravno, da kažem, pogođen, predviđen, i u dogovoru sa ginekologom, to jest njegovom preporukom, smo krenuli na to da će se poroditi indukcijom 19. februara, dakle 19. februara će krenuti da se indukuje porođaj. Dakle, kako je stvarno 19. februar, generalno pred kraj trudnoće u 9. mesecu vas mnogo više radi hormoni, posebno nas koji smo generalno vrlo stabilni, ali prosto ne možete vi protiv hormona, krene malo da vas, da budete emotivni i slično, i nekako opet kad znate da ćete to dana ići na porođaj, zaista specifičan trenutak. Dakle, u 8 ujutru trebala se pojavim na klinici, malo je bila gužva saobraćaja pa smo malo okasnili, ali stvarno ovde vam niko ne pravi nikakav problem, stvarno svi su preljubazni, prosto posebno kad se nalazite u toj situaciji da ste vi osoba koja će to dan ili eventualno sutradan da donese, da prođe kroz sam
čim porođaj da dovede novu osobu na ovaj svet. Pritom svi su svesni koliko to za vas stresno i opterećujuće i ne samo za vas, već i za vašu porodicu, tako da su svi maksimalno ljubazni sa osmecima na licu u bolnici. Dakle, počelo to je sa CDG-om i dogovorom sa ginekologom, vašim ginekologom koji u tom trenutku nije prisutan uopšte u bolnici, se kreće na indukciju. Sad, indukcija može da bude na različite načine, bilo da su tablete, bilo da je infuzija, bilo da je možda vaginalno gel. Ono zašto se moj ginekolog odlučio, hvala mu tome, da to najbliskije prirodnom porođaju bude, odnosno izvano tabletama. I tu su mi odmah našli venski put, malo su se mučili iskreno sa nalaženjem venskog puta i od svega me to najviše bolilo, da sam je bilo upozorno ovako krenu dan kako će se završiti. Ali, svesna sam toga da su moje vene malo slabije, malo tanje, periferne vene malo slabije i tanje, tako da stvarno nikom ne zameram, svi su bili preljubosni, izvinjavali se što prosto ne mogu da nađu tako lako venski put. Ostatak, znači CTG se radi na svaka 2 sata, tad sam dobila jednu tabletu dakle za indukciju, nakon toga 2 sata dolazim ponovo na CTG, skratit ću malo priču, ne bih da vas davim svim detaljima koje su umeđu vremenu dešavali. Ja sam dakle tamo bila sa suprugom, on je umeđu vremenu popunio sve papire za ostanak u bolnici, naravno tamo idete sa torbom za porođaj, znači sve onako kao da se krene se porađate i on je sve vreme bio naravno sa mnom, mi smo imali tu slobodu da idemo da prošetamo, da budemo tu po bolnici, među vremenu sam je dobila i sobu. I kad su mi doneli krevet u sobu, jedna od sestara koja je tu uradila mi je rekla da to može trajati do 3 dana, da sam ja bila u šoku, zato što sam je nekako očekivala, nisam imala predstavu toliko detaljno o indukciji, ja sam očekivala to da dolazim, to danas se porađaju i sve se završava. Međutim, naravno da to ne ide baš tako, prosto se zavisi od vašeg organizma, od položaja verovatno bebe, od mase nekih drugih stvari, tako da postojala ta mogućnost da to traje već danima, eventualno ako se ne završi u 3-4 dana, ide se na carinski rez i to je cijela priča. Umeđu vremenu, naravno, dobijete svu hranu koju inače dobijete, odlazite na CTG na neka 2-3 sata, mi smo umeđu vremenu bili u kafiću, popili kafu, izmenjalo se meni jedno 3-4 babice na samim tim kontrolama i na ostalim tabletama za indukciju. Dakle, naredni put sam dobila 2 tablete i još jedan naredni put još 2 tablete, obzirom da moje kontrakcije u tom nekom prvom dijelu dana stvarno nisu bile jake i CTG je pokazivao dakle da ja zapravo ni nemam jake kontrakcije. Dakle, znači to je sve počelo u 10 pre podne, već oko neke 3 popodne ja već osjećam da me je nešto polucka, ali i dalje je to vrlo bilo izdrživo kao neki blaži predmenstrualni bol, da bi od 6 sati kada sam ja otišla na neki od CTG-a već to bilo izvrto bolno, iako CTG i dalje ne pokazuje da ja imam neke jake kontrakcije, što je mene jako iznenadilo, jer već meni to malo onako, već bila je faza da ja više ne mogu tek tako lako da se borim sa tim bolom, ali i dalje istražim, odnosno uspevate tim adekvatnim pravilnim disanjem da prebrodite svaku kontrakciju. Umeđu vremena, opet kažem, i šetamo, odlazim malo do kafića, odlazim malo do sobe, već tu kreću te gobe da ja više stvarno ne mogu da se lagano nosim s kontrakcijama, s tim da ja odlaskom na CTG, moj CTG ne pokazuje ništa spektakularno promenjeno, dakle, da bi došlo do porođaja, odnosno dodavanje epiduralne analgezije, potrebno je da kontrakcije budu mnogo jače. Već oko od 8 sati, možda i malo ranije, već meni počinju kontrakcije preterano da budu jake, da ja u periodima kad su kontrakcije apsolutno nikog ne čujem, nikog ne vidim i bol je izuzetno jak. Bez obzira što moj CTG nije pokazivao jake kontrakcije, babica je odlučila, koja je bila u tom trenutku, dakle poslednja ta, kako se zamenila smena, je odlučila da mi ipak ne daje više tablete za indukciju jer je vidjela da ja, po meni da ja stvarno imam jake bolove. Dakle, nakon toga ja ostajem tu u toj prostoriji u kojoj se radi CTG-a i sutradan porođajna sala, mislim to je zapravo i porođajna sala. Umeđu vremenu mom suprugu koji je stvarno sve vreme bio tu, oni donose krevet jer opet sudeći po mom CTG-u ja se još uvek neću poroditi, dakle moguće ćemo ostati cijelu noć. A da, negdje kroz dan sam ja mu i napomenula da slobodno može ide kući, eventualno trening, obzirom da ima svoje obaveze, jer ja prosto nemam neke bolove, da prosto moguće da ću ja tek strana se porodim, ima potrebe da ostaje sa mnom, da bi me prosto to vreme demantovalo, da sam ja odmah nakon toga dobila mnogo jače kontrakcije. Kontrakcije ne jenjavaju, ono što je sa indukcijom nezgodno je to što vi mnogo često imate kontrakcije, dakle moje kontrakcije su negdje bile na 2,5 do 3 minuta i trajale su ne 30 sekundi, za razliku od nekog normalnijeg porođaja kojim ste vi prirodno krenuli u porodilište kod kojeg su kontrakcije
na 5 do 7 minuta, meni su konstantno kontrakcije kroz cijel taj dan vrlo brzo bile jedan drugi. Sad, jačina kontrakcije nije sve vreme bila ista, dakle u tom posljednjem periodu su bile izuzetno jake, ali mnogo su brzo nailazile da ja nisam stigla u tim fazama da se odmorim od kontrakcije. Kada je babica već videla da ja stvarno više ne mogu da podnesem lagano te bolove, da se nosim sa njima, da ne mogu da ih predišem, uradila mi pregled da sam ja bila otvorena na 2 cm, ali to i dalje nije dovoljno da biste vi ušli u porođaj, ali moja možda greška je bila ta što ni u jednom trenutku nisam pitala za epiduralnu analgeziju. Nekako sam očekivala da će mi oni tek dati, negde u mojoj glavi postala neka informacija da u određene, u zavisnosti od otvorenosti organizma, to jest vaginalne otvorenosti, da vam oni daju epidural, ali to očigledno nije bilo, a zašto sledi u nastavku. Dakle, ja sam bila otvorena nekih 2 cm, negde oko 9 časova recimo, znači 9 časova uveče, 21 čas, da bi mi ona dala lekove protiv bolova, dala mi je prvo oralno tablete, iako mi je skrenula pažnju da mi neće mnogo pomoći, ali da može malo da mi olakša kontrakcije, da bi mi kasnije kroz nekih sat vremena dala i infuziono lekove protiv bolova, jer je meni stvarno bilo jako teško da se borim sa kontrakcijama. Stvarno, u tim momentima porođaja stvarno je nezgodno ženama i to može da shvati samo one koje su kroz to prošle, na ovaj ili na onaj način. Nakon toga, vrlo brzo sam ja bila otvorena, dakle od nekde 9 do 11 časova sam ja bila otvorena već 9,5 cm i to je to bilo vreme za porođaj. Ja sam u tim svim momentima agonije pitala, izvinite, da li bi mogla da konačno dobijem taj epidural, i ona je babica, odnosno žena koja je bila tu na porođaju mi je rekla da li si sigurna da želiš epidural, ti si potpuno otvorena, ti si bukvalno spremna za porođaj, porađaš se ženo, epidural će samo da ti potencijalno produži porođaj, a bukvalno si na samom pragu da završiš ceo ovaj dan bola i agonije. Ja sam se nekako uvek vodila time da se ja oslanjam na ljude koji su u tome stručni, prosto koji imaju neku vrstu iskustva. Pitala sam prosto za njeno mišljenje da li smatra da mi je potreban ili ću uspeti da se izborim bez epidurala sa porođajem, i na kraju smo se odlučili da mi bez epidurala idemo. Žali Bože, odlazak na sastanke za epidural, žali Bože, tolikog cimenja tog dana, da sam možda eventualno ranije pitala, verovatno bi ga dobila, ali kažem, problem je malo bio u CTG-u, problem je bio u tome što možda mi nismo pitali na vreme da li bih ja mogla dobijem epidural momenta kada više nisam mogla da se izborim sa kontrakcijama, ali elem, sve se brzo završilo, dakle to je bilo 11 časova, prebacili smo u drugu salu za porođaj i ja se kroz pola sata porodila. Konkretno samo porođaj vam neću mnogo pričati, jer to prosto mislim da je vama ne toliko bitna stavka, a onako malo škakljiva tema, ali ono što mogu da vam kažem je da je neophodno da se rehidrirate, dakle obavezno voda, obavezno mnogo vode i u tim fazama kontrakcija, a i konkretno u samom činu porođaja. Zato kažem da je mnogo bitno da vam je neko tu, jer ta osoba vaša je tu da vam daje vodu i podršku. Opet kažem, ja u prethodnom videu sam rekla da sam se ja dvoumila da li je potrebno da vam partner bude tu na porođaju ili ne, ali mislim da kroz ceo ovaj dan kakav ste možda stekli utisak da sam ja prošla, je stvarno neophodno da vam je tu zapravo bliska osoba, ne iz onog razloga kao da vidi kroz što žena treba da prođe na porođaju i da je više ceni daleko toga, nego kao podrška, kao neko ko će vam dodati čašu vode, vodu, govori vam da vi to možete i da prosto imate neku, da nisu oko vas samo neki nepoznati ljudi koji su, opet kažem, prefini i predivni, ali opet smatram da vam je kroz sam taj čin, posebno za prvi porođaj, neophodan neko vama blizak, a tek partner, mislim da ne postoji ništa bolje od toga. Opet kažem, ja verujem, ja se nadam se da će u našim državama doći konačno na red i ta stavka da je partner obavezan na porođajima, da nemaš nikomu mu zabraniti da bude prisutan, jer stvarno je potpuno druga dimenzija kada je partner tu. Čak sam i slušala neki podcast o tome kako je rađena neka studija na ženama koje je polovinu držao partner, znači bračni drug ili nebitno momak, a drugu polovinu je držao neki random muškarac i da su se sa bolom u tom trenutku mnogo bolje nosile žene koje je držao njihov partner, tako da
to vam govori sve koliko je bitno da vam je tu. Iako ja u momentima kad sam imala najveće kontrakcije nisam žela da mi ku blizini, potrebno mi je da se nadišem vazduha koji je u tim trenucima neko bio jako smanjen, prosto vaš objektivni osjećaj da nemate vazduha. Mnogo je bitno da je ta osoba tu negde, da momenta kada ste u pauzi možete nešto da razmenite, da popričate, da vam prosto pruža podršku, iako ne mora ništa da vam pomogne, ali da vam bude tu podrška, da znate da je tu neko ko je vama jako bitan. Što sam još htjela da vam kažem, da, nakon toga, nakon samog porođaja koji je protekao najbolje moguće, dakle najmanji problem je bio samčini porođaj u mom slučaju. Odlazite u postnu prostoriju, daju vam dete koje ćete da odmah podojite, dakle ovdje se poštuje izuzetno taj zlatni sat, tu budete sa partnerom i sa detetom sami neka 2 sata, prosto da isprate i vaše stanje, a i bebu, odnosno i da imate neku vrstu intime sa detetom i sa partnerom. Nakon toga obavezno odlazak do toaleta i vode vas na odeljenje. Dakle, sam čin porođaja, bez obzira što je ovo strana zemlja, nekako gleda se da bude onako vrlo prirodan i nekako, da, još jedna stvar, kada je trebalo samo da se popnem na sto za porođaj, pitala me je babica da li želim četvoronoške, odnosno da li mogu četvoronoške da se popnem, da li sam u stanju, obzirom da su i ti lekovi koje sam primala protiv bolova malo uticane to da imam blagu vrtoglavicu, nije bilo to strašno, mogla sam ja samostalno da funkcionišem, ali i same kontrakcije prosto posle žene koje ne mogu na drugi način se porodaju sam ono klasičnog ležećeg položaja, ali ja sam negde u svim ovim istraživanjima i predavanjima pročitala da je jedan od boljih položaja taj četvoronoški, jer dete ne ide nasuprot gravitacije, nego vam gravitacija pomaže da se lakše porodite i to verujem da jeste jedna od stvari koja je uticala na moj lakši porođaj, tako da sam se ipak odlučila da to bude četvoronoški i rekla sam mogu sve samo da se porodim što pre i da to bude najbolje i za mene i za dete, tako da sam se ja četvoronoški porodila, što znam da nije baš česta situacija, prosto znam da žene prosto ne mogu. I nakon toga, dakle, na odeljenju dete je sve vreme sa vama, dakle imate poseban krevetac koji je onaj uz vaš za bebu, eventualno ga odvode kada treba da ga nešto presvuku, da ga izmere, eventualno neke preglede, ali na neke preglede idete i sami, tako da je to jedna stvar koja je izuzetno zanimljiva, da je beba konstantno s vama, ne kao kod nas, nažalost, da vam je dovode na podoj, nego vi prosto sa njom od starta krećete da funkcionišete i učite se tom nekom zajedničkom životu. Čak sam negde i pročitala da beba do 6-7 meseca zapravo još uvijek nema osjećaj da je odvojena od majke, odnosno da i dalje smatra da su majka i ona jedno tijelo. Tako da, eto, to bi bio moje lično iskustvo samog porođaja. Nisam želela da se ovaj video previše oduži, pa ću u narednom videu vam ispričati o samom iskustvu ostanka u bolnici i ono što mislim da je meni pomoglo da moj porođaj bude lakši, iako ja možda kroz cijelu fazu trudnoće i same pripreme za porođaj toga nisam bila svesna. Verujem da je puno do tela, ali neke stvari kojima sam se ja vodila da su mi bila olakšavajuće i smatram da su zapravo ključne za lakši porođaj i lakši oporavak, ću vam ispričati u narednom videu, tako da eto, ostanite uz mene nadalje. Ukoliko vam se ovaj video dopao i dopadaju vam se teme o kojima pričam, obavezno me zapratite, odnosno subscribe-ujte se, to vas ništa ne košta, a meni puno znači, a tu su i moje društvene mreže koje vam ostavljam ovdje sa strane da možete da vidite i na njima možda nešto vas interesuje i eventualno da mi pišete. Hvala vam puno što ste tu, ljubim vas i ostanite uz ovaj kanal i nadalje. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!